Naša ideja je da večeras prezentujemo pre svega predstavnicima stambenih zajednica, a suštinu konkursa, prednosti koje taj konkurs ima i način kako bi eventualno neke stambene zajednice koje izraze za, mislim, koje su zainteresovane, na koji način da uđu u ceo postupak. Po nama je to prvi korak koji je najlogičniji, da pre svega ljudima predstavimo mogućnost, ovo jeste mogućnost, ovo nije obaveza, mogućnost koja je po nama vrlo, vrlo dobra, jer treba imati u vidu da je obaveza svake stambene zajednice da održava svoj objekat o svom trošku. U ovom slučaju imamo predlog da država, opet u saradnji sa Evropskom bankom, izađe u susret stambenim zajednicama i da pre svega sprovede ceo postupak, da da značajna finansijska sredstva, to je iznos od 50%, i da na neki način pomogne svim stanarima u realizaciji ovog projekta, a naše iskustvo govori da kad se krene sa realizacijom ovakvih projekata, uvek nakon toga slede i sledeći projekti koji bi možda obuhvatili pored energetske sanacije i rešavanja drugih problema koji su zajednički svim stanarima u nekim stambenim zgradama.